Ivan Dimić, diplomirani dramaturg, autor je brojnih kratkih priča, drama, dramatizacija i TV scenarija. Prevodi sa engleskog i francuskog jezika i radi kao dramaturg u beogradskim pozorištima. Obavljala je funkcije pomoćnika ministra za kulturu, direktora drame Narodnog pozorišta i direktora ateljeja 212. Član je Srpskog književnog društva od 2001. godine. Napisala je knjige priča Crna zelen, Mahorka, mastilo i muž, Uzimanje vremena, Ima li koga, Popis imovine, Sve u svemu. Napisala je roman Arzamas, za koji je 2016. godine dobila Ninovu nagradu za roman godine, kao i roman Iz mrtvog ugla. Takođe, dobila je nagradu Tiba festivala za najbolji dramski tekst za Zmajovine Pangaloze 2010. Zlatni beočvuk za trajni doprinos kulturi 2011. Godišnju nagradu za predstave Henry VI i Ženski orkestar 2012. Od 2022. godine Ivana Dimić je urednik pravoslavnog časopisa za decu Svetosavsko zvonce. Ivana Dimić rođena je jednog utorka, tačnije 30. jula 1957. godine u Beogradu na hrišćanski praznik Ognjena Marija. Od oca Ivana Dimića, profesora francuske književnosti rođenog u Ženevi, i majke Olivere, devojčko Čolović, nastavnika engleskog jezika. Ima starijeg brata Branka, koji je akademski slikar. Pohađala je osnovnu školu Đuro Strugar i Vlada Aksentijević. Trenirala je parternu gimnastiku, naročito dvovisinski razboj. Završila je petu beogradsku gimnaziju, studirala je svetsku književnost i paralelno dramaturgiju. Diplomirala je na dramaturgiji 1982. godine. Ivana Dimić ima veoma zanimljive pretke. Ivanin deda po ocu Branko Dimić, rođen u Beogradu, bio je diplomata, sekretar Društva naroda u Ženevi, a baka Darinka, devojačko Petrović iz Šapca, bila je doktor medicine. Pradeda Vasa, profesor matematike, bio je direktor Srpske gimnazije u Solunu, Kragujevcu i prve muške gimnazije u Beogradu. Prabaka Milica Hadži Popović bila je ćerka Katarine Jovanović, rođene sestre Anastasa Jovanovića, prvog srpskog fotografa. Deda po majci Viden Čolović, rođen u Beloj Reci, bio je veoma bogati trgovac, a baka Jelisaveta Devojačko Dušanić, rođena u Somboru, bila je domaćica. Ivana Dimić danas živi kao penzioner pored botaničke bašte, uživajući u zasluženoj slobodi, druženju sa prijateljima, čitanju knjiga i pisanju. Pomaže Bog, draga Ivana. Bog pomaga, Marina. Moram da kažem da ti nisi prvi put u stvari u emisiji Dok anđeli spavaju, jer si mi dva puta pomogla. Snimala sam te jednom, pa drugi put. Posebno ovo drugi put je bilo bitno vezano za našeg dragog, nedavno preminulog Dejana Mijača, reditelja, gde si ti tako simpatično govorila o njemu i on bio sav razdragan, srećan što te je čuo. Tako da, eto, napokon, toliko dugo mi pričamo o tome da bi ja želela da ti gostuješ u ovoj emisiji, ali ono što mene i tebe vezuje je nešto što ja moram da kažem pred slušalcima, gledalcima emisije Dok anđeli spavaju, a to je da sam ja studentkinja tvoga oca, profesora francuske književnosti, doktora Ivana Dimića, jednog od najznačajnijih profesora Filološkog fakulteta. I da sam ja tebe tada i upoznala. Ali kako je došlo do toga, ja to moram da kažem. Ja sam prišla profesoru na prvoj godini studija i dala mu indeks da ga potpiše. Mi smo gledali u njega, on je bio za nas pojam. I on tom prilikom pogleda moje ime i prezime i kaže: Marina Rajević, vi ste devojka Duleta Savić. Ja kažem: da. Kaže: molim vas, dovedite ga. Želeo bih da ga upoznam. A zašto? Evo, ti kaži zašto. Pa zato što je Dule Savić čuveni fudbaler. A moj tata je, naravno, voleo fudbal i obožavao Duleta Savića. Ja se sećam, ja to naravno ne znam, ali se sećam jedne prilike kada si ti već bila udata za Duleta Savića i bili ste u Francuskoj i ti si poslala razglednicu mom tati. I tata išao kroz kuću: potpisao mi se Dule Savić, potpisao mi se. I mi svi kao: dobro, u redu, šta je bilo?
to je princ fudbala, tako nešto je pričao po kući. E sad nije ovo naravno zbog Duleta Savića, nego zbog profesora Ivana Dimića, jer mene uvek nekako to impresioniralo kako ti velikani književnosti, umetnosti i tako dalje vole toliko taj fudbal. Ali profesor Ivan Dimić je, koliko se sećam, kao mladić igrao fudbal, bio je golman. Jeste. Da, on je, ali ono što je, evo sad počinjemo od naravno onih koji su nas stvorili, pa od njega. On je nama predavao punih 6 meseci novi roman francuske književnosti. On je rođen u Ženevi i prvi jezik njegov je bio francuski jezik, te kasnije naučio srpski, ali je ta predavanja ja pamtim i sećam se da je pričao Mišelu Vitoru, začetniku novog romana. I ja sam ga posle upoznala u Kanu i Bože, kako bi on bio srećan da je mogao da vidi. Da. Taj naš susret, čuveni Mišel Vitor i ja, tada sam razgovarala sa njim za jedan časopis i mislila na mog profesora Ivana Dimića. Eto, počeli smo o tvom ocu. Da. A u stvari, svi pričaju o tvojoj majci zbog romana Arzamas, za koji si ti dobila Ninovu nagradu 2016. godine. Evo, tek sada, 7-8 godina posle toga mi pravimo ovaj intervju. Pa ja sam 7-8 godina i pisala i svaku knjigu toliko i pišem. Može brzo da se pročita, ali ja dugo pišem. A šta tako misliš, zašto dugo pišeš? Zato, ja mislim da je to u stvari, da, to je pitanje, znaš, neki ljudi brže pišu, a neki sporije. Ja jako te rečenice glancam posle i tako, ali uvek ti je period akumulacije mnogo veći nego egzekucije. To se brzo se piše kad ti se sklopi misao, kad ti kreneš to, to ide iz ruke. Ali dok ne kreneš, dotle se... tu su neki, ne znam, tako čovjek... Pa i ti se pripremaš za emisiju nedelju dana, ne znam, više dana, pa na kraju bude emisija, traje sat i po, sve fino, ali to ima iza toga i imaš pripreme. A znaš šta je meni onako bilo jako isto zanimljivo? Isto i za pisanje. Mi se jako dugo poznajemo, istina, nemamo vremena mnogo da se družimo, ali divnih susreta smo imale, ali tek sada kada sam se koncentrisala na tebe, shvatila sam koliko ja tebe ne poznajem i koliko toga ima kada si ti u pitanju. Svoja, slobodna, hrabra, slobodna, to svi kažu. Ti imaš taj i u sebi osjećaj sloboda i mi tebe osjećamo kao slobodnu osobu. Ja sam prilično, da, baksuz. Sve na svoju ruku. Ali jeste, pa dobro, to osjećanje slobode je nešto što se, kako ja kažem, čovek stiče vremenom, radiš na tome, odnosno dobiješ u nekim poznim godinama, sve dobiješ, na čemu si radi, ono što si, mislimo, šta si obdelavao, to ćeš i da imaš. To ćeš, šta si sejao, to ćeš žnjeti. To je vrlo jednostavno. Ima neko, mislim, zavisi ko se čime bavi, ali meni je život sad jako lep. E pa to kad kažeš da ti je život lep, lepo je i nama kada boravimo u tvom domu. I rekla sam ti juče da kad god prilazim tvojoj kući, tvom stanu, nekako imam osjećaj kao da iz onih prozora svetlost neka posebna i sijava. I svako ko dođe kod tebe osjeća se dobrodošli. Dobrodošli su ljudi. Ja volim i život i ljude volim. I volim kad mi dođu moji prijatelji u goste. Volim da mi dođu gosti. Radujem se. I vrlo si druželjubiva, kažeš da živiš izolovano. Jeste. I u stvari da je tvoj život ne samo ova banalna svakodnevnica, nego da ti živiš zapravo u literaturi i da literatura predstavlja tu drugu realnost. Ali se ti nekako podjednako dobro snalaziš i u jednoj i u drugoj. Pa volim tu literaturu, zato što nekako, znaš, kad ti uđeš u svet knjige, prvo, svaki pisac, to sam rekla već 1000 puta, je u stvari ostrašćeni čitalac. Po mom osjećanju, kako stvari stoje. Ne može neko bude pisac, a da ne voli književnost. Mislim, može sve, dobro, nije ni važno, ali, kako ja kažem, to onda nije ozbiljna književnost. To ipak moraš da imaš prema toj duhovnoj oblasti neko osjećanje i divljenja i ljubavi i velike i tako, mislim. Pa da onda tu živiš u toj realnosti koja je prekrasna.
može da te dovede do granica svemira kad čitaš neki roman ili nešto što je neku veliku književnost, onda otkrivaju ti se delovi tvog bića nepoznati kad čitaš. Mislim, to umetnost uopšte radi sa nama ljudima, jel? Trebalo bi. A biblioteka je šta? Kako je govorio Borges? Da, jao, kako je govorio, biblioteka je svemir. Ne sećam se, tako nešto, ali je bilo nešto, pa on je bio bibliotekar. Ima neki, ja sam to znala sam na pamet, a sad mi je sve to isparilo, to Borgesovo o biblioteci, to toliko divnih rečenica u tome kako je biblioteka, taj svemir u koji kad uđeš, mislim, sad kad si rekla ne možeš da se setiš, tu imamo neku sličnost i ja nemam baš tako neku dobru memoriju kada su knjige u pitanju, ali šta ono mi pamtimo? Mi pamtimo osjećaj. Pa pamtiš to, ne pamtiš taj doživljaj. Doživljaj. Pamtiš neke delove, pamtiš osjećanja, pamtiš to kad te uznese, kad te potrese literatura, kad doživiš neki, kako da kažem, doživiš neke momente, onako, to su stvari koje pamtiš. I sad ti po tim tako povezuješ, bar, kako da kažem, tako povezuješ to u svom pamćenju. Ne možda pamtiš tako kao, ako kažem na pamet, pa da prepričam. Ja ne znam da prepričam, ali odjedno mi iskrsavaju, recimo, ne znam sad, pričamo na primer, ne znam, Laza Lazarević, prvi put s ocem na jutrenje, pa sad ima onaj dijalog, pa kaže, onaj s nogom, kaže, koji s nogom, kaže, onaj bez noge. Kad govore o onom invalidu, i sad to, znaš kako to dramatično, i sad to da se sećam, na primer, iako imam jako loše pamćenje, ali se sećam nekih tako elemenata. Ili, na primjer, to kako je opisivao u Čarobnom bregu, kad opisuje Thomas Mann, kako ulazi Klaudija Šoša, ona stalno nešto kao namešta frizuru i ostavi ona vrata da tresnu. Nikad ne zatvori, nego uvek samo uđe, tako je ono bam, ona vrata posle za njom tresnu, ali to je, recimo, taj prizor kad ona ulazi u onaj deo, restoran ili ne znam šta. Da, i tako, na primjer, tako pamtim ko ješ. Mislim, razne stvari koje su ostavile neke, znaš, neke slike, neke... I ti si auditivni tip, tako si rekla. Jesam, ja mislim na uši, da. Misliš na uši, to je tako zanimljiva rečenica. Kako ti to misliš na uši? Pa, kako bih rekla, ja nemam, moje mišljenje nije vizuelno. Kao što je, na primjer, od filmskih ovih umetnika koji... Ili nekih pisaca, naravno, takođe, zavisi. Meni su važni zvuci reči, meni su reči važne. I to što kaže Danilo Kiš, svaka napisana reč je kao postanje. Jer ti, u stvari, kako kažem, ti se služiš jezikom kojim mi komuniciramo. Da pišeš književnost, jel? Da pišeš neku literaturu. Ali to nisu iste reči. Kao ove reči koje mi koristimo za komunikaciju, za uopšte, jel, jezik je, jel, konvencija i mi se složimo da se tako i tako kaže ta reč i onda je koristimo u međusobnoj komunikaciji. Ali za književnost je potrebno da, kako da kažem, da zaroniš u dubinu značenja reči i da nađeš iz obima pojma reči ono što će da čini tu reč u kombinaciji sa drugim rečima, takvom da ta rečenica ne može da se pomeri. Tvoja priča kobne reči. Kobne reči. Život pisca je samo strah i drhtanje pred nadmoćnošću reči. Namera je da istaknem značaj reči onako kako to Heidegger napominje kada kaže da nijedna stvar ne može da bude tamo gde reč nedostaje. To je, naravno, u tim tvojim pričama i ti kažeš da si ti zapravo prozni pisac, da ti nisi dramski pisac, a mi kažemo pisac i dramaturg, ali ti si više pisac. Pa ne, pisac to ti je neko, kako da kažem, pozvanje ili šta ja znam. Ako imaš te darove, onda ti ceo život tome posvetiš. A ja sam bila dramaturg, to mi je bio zanat, posao. I to mi je omogućilo, to što sam radila u pozorištu, omogućilo mi je da mogu da pišem kad ja hoću i kako hoću na miru, da ne moram da živim od toga, od pisanja. Šta kaže, zamisli kako kad 7 godina pišem u knjigu od 250 strana, pa ja ne bi imala leba da jedem.
A pozorište je bilo meni, jel, ja sam završila taj zanat, tu zanatsku školu, odnosno fakultet dramskih umetnosti, i onda sam počela da radim u pozorištu i meni je to bilo strašno zanimljivo. Jer je taj, ja sam mogla da vidim kreativnost uživo, koja, pošto nisam vizualan tip. Za mene to kad vidim nešto, to mi je jako značajno, jer onda se to otelotvoruje predamnom. I ti kad gledaš glumce na probi, ja strašno volim probe, kad gledaš glumce na probi kako stvaraju, ti na licu mesta vidiš stvaralaštvo. To je strašno uzbudljivo. Oni to možda ne vide pošto rade na sceni, ali ja vidim. Ja vidim, pošto sedim dole, vidim šta rade. I ti vidiš kako on napravi, odjednom napravi lik. Odjednom nekako, znaš, ide to pa, ili pa mu se muči, pa ne znam, pa greši, pa ono. I onda odjednom, pop, znaš, i to je to isto što ja radim, jel, kad pišem, samo to što kad ja pišem, to je nevidljivo i potpuno nezanimljivo. Mislim, to ne možeš, jel, da prikazuješ, odnosno, to je apsolutno dosadno. Ovo je bila meni privilegija da mogu da gledam stvaralaštvo, jel, stvaralaštvo glumaca i reditelja i, jel, svih. I onda sam ja tako ostala u pozorištu, meni se to strašno dopalo. Evo kako probe. Mi se to uklapa. Priča umeće. Da. Kaže, iza svakog umeća stoji dar i rad. Dar opredeljuje, a rad izgrađuje ukus i utemeljuje posvećenje. Bez toga se u bilo koje delatnosti ostaje zauvek samo žalosno talentovan. Znači, rad. Bore, rad, pa da. Rad je vrlo... Mislim, kako da kažem... To je neko rekao, mislim da je Egon Samin rekao, kao dok smo bili studenti, da je on kazao to kako je talenat koncentrisana energija, zato što ti imaš tu osetljivost, jel? I vidiš nešto iz drugog ugla nego obični ljudi koji ne bave se umetnošću, jel? Nisu umetnici, da tako glupo se izrazim, ali dobro. Znači, umetnici vide nešto iz nekog ćoška koji je neprimetan za normalnu stvarnost, ali ta osetljivost je samo jedan deo koji čini da možeš tako da vidiš svet, a drugi deo je koncentrisana energija, jer bilo je jako tako osetljivih ljudi, pa ništa nisu postigli, jer nisu radili. Nisu radili, mora mnogo da se radi. Moraš da radiš. Mislim, ne možeš da budeš samo talentovan to kao onaj mali dečak koji svira harmoniku sa 6 godina, pa onda sa 66 isto svira, tako isto, bez ikakvog napretka. Pa, mislim, to onda nije, kako da kažem, kao što se ne može tako talentovan, to je bez veze. Mislim, kao što je bez veze da ti budeš dobronameran, moraš postati dobar. U nekom trenutku svog života nije više dovoljno si dobronameran, moraš da ili si dobar ili nisi. Pa ti odluči šta ćeš, mislim, na koju ćeš stranu, ali moraš nekako da se opredeliš. Isto sa tim talentom. Jedno je talent, a drugo je, brate, istrči na teren, napiši knjigu, izdaj knjigu, napiši dramu, nek se igra, pa da vidim ko si. Ali kad ti kažeš da radiš od 6 do 9 i da tad najbolje misliš, to je 3 sata, ali ako je to svakoga dana, onda se to nakupilo, tako? Da, i za 50 godina po 3 sata. I uglavnom je uvek tako bilo. Uvek je tako bilo, zato što sam ja radila u pozorištu celog veka i ja sam radila to otprilike od 10 ujutru dođem, pa onda ne znam šta tamo ima, proba ili ovo ono, ili imam da čitam nešto ili... Dakle, ja nisam mogla da radim to što sam pisala svoje i što sam prevodila i sve što sam radila, što se napuni ona radna biografija od onoliko puno stvari, to je nastalo od toga što sam ja u stvari ujutru ustanem rano u 6. I onda od 6 do 9 ne zvoni telefon niko, svi spavaju, niko me ne uznemirava i mogu da radim. E, onda u 9 već ajde idi na posao i krene dan i onda je to. I sad ja u penziji, ja sam slobodan čovjek, ja bih mogla sad da radim kad god hoćeš. Niko se toliko nije radovao, čini mi se, penziji kao ti. Jesam. Jer uglavnom ljudi jadikuju. Jao, kad je penzija, onda pomisle da su oni već neko treće doba koje već nije aktuelno, nije... I vrlo postaju neki tužni, razočarani, a ti si sva ozarena. Pa znam, ali vidi. Onog trenutka kad si otišla u penziju.
od onog trenutka kad si otišla u penziju? Jeste, ja sam očarana penzijom, zato što je to meni značilo slobodu. Sad meni je moja drugarica najbolje rekla, dobro, prestani, kaže, stalno kad god te neko pita da govoriš kao kako je penzija fantastična, nije svakom fantastična i prestani to da pričaš. Jer ja razumem, na primjer, ako je neki naučnik u laboratoriji i sad on ode u penziju, on više nema pristup toj laboratoriji, on ne može to što je izučavao dalje da radi i za njega je penzija bez veze, mislim, verovatno mu ga frustrira. A za mene, pošto sam ja pisac, pa za mene je to fantazija, to ja mislim. Ja kad sam otišla u penziju, Marina, ja sam natrpala razne knjige na sto, pa sam ih čitala sve, pa na primjer, i sad kao pita me, kao što radiš, šta čije? Ja kažem, čitam Albina Leskija, Homersko pitanje. Ja kažem, što? Ja kažem, može mi se, nisam više student. Ne moram brzo da čitam. Ne moram da pamtim, što mi je uvek slabo pamćenje imam. Nego mogu da čitam sad polako. Sa uživanjem. Ja sam pročitala, mislim, neke razne knjige ponovo. Tako mogu. Toliko toga želim da te pitam, kad kažeš čitaš, da li je isto to, isti pristup literaturi kao nekada, s obzirom da si ušla u veru svojevremeno, i da li se onda menja ukus, da li se nešto promeni u životu čoveka pa ima potrebu za nekom drugčijom literaturom i da li gleda na pisce koje je nekada čitao drugim očima? Da, to menja se ceo ti se, sve se promeni. Meni, promjena koju sam ja doživjela je bila da mi je postala trava zelenije i nebo plavlje. Sve mi je, mislim, nekako sam mislila, super, nema više briga. Šta god da je, Bog nas voli. Pa i mene. To je moje osjećanje. A što se knjiga tiče, mislim, vrhunska literatura je, ostaje. To, mislim, pošto tu je, kako da kažem, veliki pisci i velika književnost traga za istinom i onda je uvek na Božjem putu. A dobro, ima neke bezveze knjiga koje su bile, mislim, recimo, postoji razlika, sećam se u gimnaziji kad smo čitali Hesea, svi smo sekli vene, ono, Demijan, pa onda, ne znam, Sidarta. Igra staklenih peri, do Sidarte na kraju. I to, ja posle uzem to da pročitam, rekao, šta je bre ovo, kako je ovo beliteratora, šta smo mi zamišljali? Upravo to sam htjela. Pa to je, mislim, da, to se, da, naravno, da, menja da, sa zrelošću. A to što se tiče, kako ja kažem, tog osjećanja vere, to je da postaneš, brate, srećan, pošto, mislim, onda je, mislim, kako bih rekla, ovamo si bio smrtan, ovamo ideš ka besmrtnosti, pa sad mnogo je bolja situacija. I drugo, sve srećnije i veselije. I treće, imaš to osjećanje, kako da kažem, ljubavi i to da ti treba, misli, ti stalno možeš da se trudiš još, da budeš bolji. Svakog dana. Možeš još malo i još da se, ali ne traži od tebe, se ne traži neki poseban, ne znam kakav, nešto poseban. Ali taj mali trud ti kad uložiš, take poklone od Boga počneš da dobijaš. Jer ti onda vidiš lepi svet. Onda vidiš dobre ljude. Onda sretneš dobrotu, sretneš pravednost, s tim se srećeš. I ima jedna kineska poslovica, kaže, postoji sunčana strana zida i tamna strana. I jedna i druga je istinita, a ti biraš u što ćeš da gledaš. I sad ti, kako da kažem, kad uđeš u veru, tebi se promeni perspektiva. I ti počinješ da vidiš taj divni Božji svet. Tako se zove jedna rubrika u ovom svetosavskom zvoncu. Ali stvarno počneš da vidiš. Božji svet se zove. Taj divni Božji svet. Taj divni Božji svet. Pa evo prilike, da. Ti si nema urednik. Nema veze, nego samo hoću da kažem, to vidiš. Zvonca, da. Pravoslavnog časopisa Svetosavsko zvonce, novi format. Novi format. Zaista divno i za svaku preporuku, za roditelje i pa decu. Jeste, da. Svetosavsko zvonce. Ljudi, znajte da ovde ima takvih divnih članaka. Ima, ali to sam ja napravila da bude kad su me doveli tu da
učestvujem, da budem glavni urednik. Onda sam ja rekla, mi deca volimo krupnija slova i veće crteže. Pošto to sam matura i ćorava, ne vidim dobro. Jer je ono bilo, manje je bilo. I onda nekako ovo kad je veliko, bolje vidiš. A i deca, kao i mi stariji, vole krupna slova, vole i manje teksta. I tako da to još uvek mi se razvijamo i možda ćemo do septembra još neke promene uneti koje će biti značajno za poboljšanje časopisa, da ima neko interaktivno sa decom i tako dalje. Videću, mislim, bit će tu svašta. Svako donese nešto novo, baš ja da čekam da i deca, pročitam. Inače, do nedavno, mislim, do pre godinu dana bila Radmila Miša. Radmila Miša je žena bila 20 godina. Divna Radmila, da. Pa da, ona je radila to ogromno vreme. I to je se prodavalo 33.000 primeraka. To je zaista uspešno. E sad, ja kad sam došla, ja sam samo uzela da pratim, pa sam neke promene unela koje mogu da budu pozitivne, da budu dobre za decu. Ništa radikalno, sem tog formata. A drugo, format je, taj format je jeftiniji. Manje se seče hartija kad radiš u A4 formatu, za razliku od B5 koji mnogo više sečeš hartiju. I onda ja, pošto sam cicija, ja sam odmah izabrala da bude A4 forma. Šta si ti čitala u to vreme kada si bila dete i koliko su uticali tvoji roditelji, majka profesor engleskog jezika i književnosti i otac profesor francuskog jezika i književnosti? Šta si ti čitala, čime si ti zadojena? Pa jebe, čitali smo zabavnik. Tata nam je čitao zabavnik dok smo bili nepismeni i čitao nam je narodne pesme, pre spavanje. I to je bilo stvarno fenomenalno. Imala sam prilike da vidim onu divnu knjigu, staru, predivnu, da, sa onim crtežima. Da, malo zastrašujući, oni Karađorđe, neki strašan, pa onda razni crteži su bili u toj knjizi. To je neka stara knjiga tatina koju on dobio od svog dede. I tako, pošto je on došao iz Ženeve, iz inostranstva, onda verovatno da su ovi preci se potrudili da dete brže bolje nauči srpski, da ne bude, da govori francuski. Zaista ne znam šta bih pre. O precima, pošto u tvojoj sobi radnoj ima toliko fotografija na zidu, tamo stoji bake i dede i mama i tata, naravno, i tvoj brat Branko, jeste, koji je akademski slikar, jeste, koji je 6 godina stariji, jel tako baš? Nije 3 godine stariji. Tri godine, eto, pogrešila sam. Ne stoji dobro baš sa godinom. Tako da ja imam utisak da ti i tekako vodiš računa o svom poreklu i da te to jako zanima i da si mnogo toga zabeležila i da postoji te priče, posebno ona priča vezana za tvog dedu, Branka, jel tako? Mm-hmm. Po kojem Branko, tvoj brat, nosi ime. Yes. Koji je bio jedan neverovatan čovek. I ja bih volila da bar ukratko kažeš ko je bio Branko Dimić. Dimić je bio moj deda, koji je tatin tata. I on je, on je bio iz Beograda rodom i iz neke fine porodice. On je jedini tako, ne, Kolenović bio u našoj porodici, svi ostali su obični ljudi, ali on je bio, dakle, iz fine porodice, beogradske i bogate i tako. I deda je završio u Beču matematiku i onda je pradeda, to jest, znači njegov otac, Brankov, i onda je on, onda je on išao u Prvi svetski rat. I onda je bio valjda ranjen i onda je poslat, bila su ta deca slana na studije tamo i u Montpellier i ne znam i u Ženevu, i tako on dopao u Ženevu i tamo je završio prava i tamo je sreo babu, koja je baba bila jedna obična devojčica iz Šapca sa Kamička, iz siromašne porodice, koja je prelazila Albaniju sa izbeglicama. I ona je dopala na studije u Ženevu i ona je završila medicinu. Baba, ja sam je zvala Gilgameš. A baba se zvala Darinka, je li tako? Darinka Petrović, udato Dimić. I onda su se oni tamo oženili. Znaš kako, verovatno, kako se ti u inostranstvu siroti naši ljudi pa se nađu. Pa se druže i to.
I onda se neki i žene i tako. I onda su se oni venčali. Venčali su se do duše u Sabornoj crkvi tu u Beogradu. U kojoj prababa krštena i ne znam šta, svi su tu u Sabornoj crkvi bili. I onda se tamo moj otac rodio, jer je deda, kad je završio fakultet, on je počeo da radi u Društvu naroda. To su Ujedinjene nacije. I bio je naš predstavnik u Društvu naroda. I onda je napredovao u toj službi činovničkoj, kako to ide, činovnik, ne znam, osme klase, prvo, ne znam kako se to zove, ja sam to sve tamo ispisala, nalazila sam ta dokumenta i tako je deda. I onda je on napredovao, pa je bio konzul u Italiji, pa ne znam, ovamo, onamo, i onda je na kraju bio savjetnik u Ministarstvu spoljnih poslova Kraljeve vlade i došao u Beograd pred Drugi svjetski rat. I onda je počeo rat. I oni su tu sedeli, gladovali. Ja znam da moj otac nikad nije hteo da sedne da jede ako nema parče hleba pored tanjira. Šta god da je za ručkom. Za ručak, najfiniji ručak, ovo ono. Ne, samo da ima parče hleba. Bez hleba, panika nastaje. On odlazi da kupi hleba ako nema hleba. Zato što su gladovali, jel, za vreme okupacije. I onda su, onda je deda, nažalost, ubijen 44. i nema grob, jer su tad pobedioci kad su došli, to je ta po Saint-Simonovoj teoriji još od 1789. od Francuske revolucije, to se tako radilo. Rečeno je da treba pobiješ 50 ovih, 50 oficira, 50 lekara, 50, svih po 50 i onda ćeš zaista osvojiti pobedu. I to nisu samo komunisti radili, nego su radili svi. Mislim, kogod je dolazio na vlast, uzmeš prvo i pobiješ. Ima ona priča od Andrića, Vezirov slon. Kad je došao onaj vezir i sazvao sve najviđenije ljude u Travnik, ne znam, tako je bilo. I on je sazvao najviđenije ljude i oni su došli, nisu samo došli neki koji su bili na putu i ne znam, jedan je bio bolestan i ne znam šta. I on je, sve ih je sazvao, oni su došli kod njega i oni svima odsekao glave. Op, odmah. I više nikakvih problema nije imao. Vladao je, bio je mir i tišina i on je, ne znam šta radio, sad ide priča Andrićeva, ali taj priča fenomenalna. Tako se osvaja vlast. I tako je moj deda bio jedan od tih kome su otfikarili glavu. Mislim, i to je stvarno, to su ti... ti buržuji, odnosno građanska klasa koja je postojala između dva rata i ti ljudi, moj deda je bio jako fini čovek. Možeš misliti u diplomatiji celog veka. Ali to da mu se ne zna grob i da vi apsolutno niste znali gde on. Pa mi smo napisali smo na našoj grobnici, napisali smo da se tu čuva spomen na dedu. To je njemu kenotaf, mislim, mi nikad nismo našli gde on. Pa je tražila baba, pa su pokušavali da nađu, pa da li je bilo nikakvo suđenje, nikakvo, to on je negde, mislim. Pa su onda mislili da ima neka tamo bila rupa od granate, jer oni su živjeli tamo u Krenje Zorke ulici na Ćošku sa Krunskog. I tu negde su bile neke, mislim, bilo je raznih tih mesta gde su oni tako trpali te leševe od tih ubijenih i tako. Ali to bi moglo da se završi samo na toj priči, da ti nisi usmenoj priči, da ti nisi napisala priču karika koja nedostaje. Jeste. I sad, pošto je to duga priča, ja preporučujem naravno svima da čitaju ove priče, jer ja nemam reći kakve su to priče i koliko ti imaš dara, i to ne kažem ja, nego to kažu mnogo učeni ljudi koji su upravo merodavni da sude. Ali ono što je na kraju te priče najpotresnije, to je zapravo to što si na kraju napisala i to što je tvoj otac tebi jednom prilikom, kada je pričao o tome, tebi priznao da si pisac. Da, da. I kako je on odreagovao na te poslednje rečenice u toj priči. Da li bi mogla samo to na kraju? Mogla bi, naravno, kako da ne. Ja ne mogu sad u trenutku da je pronađem. Kaže, ja rehabilituujem mog dedu, tvrdim da nije bio ni izdajnik, ni neprijatelj i da je u zalud ubijen.
praštam i njegovom ubici, zato što se ovde ne radi o krivici i osudi, već samo o svetlosti i nežnosti koje iz tog praznog prostora već godinama do mene dopire. Posvećujem ovo pisanje svom ocu, u čijim očima nikada nisam videla mržnju. Obraćam se Bogu, neka vidi da je B.D. bio pravedan i mučenik i neka upokoji njegovu dušu. Ova priča je moja jedina istina i ona neka bude grob za mog dedu. To mi je stvarno bilo posle u životu drago što sam pisac, ako ni zbog čeg drugog, sad kad je moj otac pokojni, što sam napisala tu priču. Da on ima neki, kako ja kažem, on je 57 godina ćutao, nikad o tome nije pričao, nikad ništa nije govorio o toj, mislim, živoj rani iz svoje mladosti, jel? I ali je, kako da kažem, nekako onda ja sam mogla nešto da učinim za mog oca. A kako je on odreagovao? On je to potresno odreagovao, on je odreagovao. Ja sam to kad sam napisala priču, ja sam to istraživala, vadila one neka dokumenta, pasoše dedine. Znaš kako je izgledao pasoš? Pasoš je izgledao ovako, pa otvoriš pa razviješ ovoliko papir. Pa onda takav je pasoš bio. I svašta sam našla tamo, pa onda neka dokumenta tamo. Piše mi... Aleksandar. Aleksandar prvi i tako. Razne stvari sam videla tamo i ćiriličnom mašinom pisano i tako. Dokumenta. I onda je, ja sam tati rekla, pa evo ja sam nešto napisala, ako bi ti pročitao, i on je došao kod mene, beto naočare i uzeo te, to je bio rukopis. Pa sam ja prekucala. I on je uzeo da čita. Ja sam sedela i pušila pored i mislila šta li će sad on da kaže i da će se potrese, mislim, ipak je to njegovom ocu i to, ta tema je jako bila delikatna, jel, u kući. I on pročita, vrati one naočare u džep od onog sakoa, spusti one papire, ustane, ja gledam šta će biti, i poljubi mi ruku, izađe napolje. Ni reč rekao. Ja sam bila, mislim, meni su se noge ocekle. Zato što je to tako bila neka, on nije ošte, ništa nije rekao. Ništa. Nije progovorio. I posle nekog vremena, ja sam mislila, pa baš mi je drago da sam to napisala. Za mog tatu, koji je bio jako dobar čovjek. I stvarno nikad nisam u njegovim očima videla mržnju, on nikad, jer mi smo živeli u komunizmu, ja se sećam, ono, pisali skicen blok broj 3, onaj mali, Lenin je živeo, Lenin je živ i živ će Lenin biti, to sve crtamo kod kuće, onda mu to podnesemo pod nosom, samo gleda, ono, ništa ne govori, nikad nam nije zbunjivo, jer mi smo išli Titovi pioniri i to sve, bili smo mali, išli u školu, pevali i one koračnice i sve. A on nije ništa govorio protiv, nego je ćuto. Vi veoma si bila vezana za oca, to jesam, znamo. Da. I napisala si također priču tata i taj njegov odlazak. I... Da, o njegovoj smrti. Pa kad ti bolje pogledaš sve što ja pišem što je meni Mijač rekao, pa vi samo o svojim, te mama, te tata, te ova baba, te onaj deda, te ova baba. Ja kažem, pusti da pišem što se mene tiče. Ja pišem ono što mene zanima. Ali ono što je zanimljivo u tom tvom odnosu prema smrti, pošto to u mnogim intervjuima ti si o tome pričala, ali to kako se ti hvataš u koštac i kako si se ti rastrašila, kako kažeš, kad je tata odlazio, to što si ti videla u njegovim očima i ono što si mu rekla pred kraj tata, ti odlaziš, ne boj se, ti odlaziš u svetlosti, svi ćemo biti zajedno jednog dana i ta tvoja vera, zaista da je to tako, sigurno i njemu olakšala te poslednje trenutke. Pa moguće, ne znam šta je on mislio, ali u svakom slučaju nekako ja sam, ja to verujem i meni, i ja stvarno mislim ti sad, kako da kažem, to je zaista, ne može da, kako da kažem, ne može neko da ne postoji. Ti, na primjer, mogu ja sad, jel, živim, pa umrem. U redu. Svi, tako svi. Međutim, što rekao Fihte, ti si, dok si živ, ti si čin, a kad umreš, ti si činjenica.
Znači, ti postaješ činjenica u kosmosu. Ti ne može da te nisi, ti si jedan. Svaki čovek, Boži stvor, kako nas je stvorio Bog, svaki čovek je jedinstven i neponovljiv. I zauvek postoji. Ne, misli, sve od čega se ja sastojim, to će je u jednom trenutku postati činjenica. Ti ne bežiš pred njom, ti si sa njom. Ne, meni je smrt, mislim, ja se stalno drndam sa smrću, mislim. Kako da kažem, zato što mene to privlači, ta tema, ali to je u stvari ta tema na sve ljude zanima. Mislim, zanima te, jel, smrt, ljubav, istina, pravda, sve te teme velike, mi na bilo koji način mi njih obrađujemo, ljudi, dok živimo. Kad me pogledaš tim tvojim krupnim očima, ja se setim scene kad je umirala tvoja baba. Ona je prva umrla, je tako? I to je prvi tvoj susret sa smrću i ti je gledaš, ti si onako širom otvorila te tvoje oči, krupne, i kao da se sa njom rveš, onako sa tom smrću koja je pred tobom, i ti si tada nju onako... Da, ščepala sam je. Ščepala, da, imam takav utisak. Jes, jes, jer to je bilo, ja sam imala 15 godina, valjda, kad je i baba umrla i ovaj, tu u kući, bre. Znaš, kakva je panika bila. I sad mama, to je čija to majka, čučne u ćošak i počne nešto da cvili. Ja gledam, šta je ovo? Tate nema, Branko pobegao napolje. Ja šta ću, ja se jurnem gore u stepenice, popnem se kod dede i babe. I deda sedi pored babe, drži je za ruku i kuka. Ja pogledam, a baba gleda. Znaš kako je to bilo strašno? I onda sam ja izvela dedu napolje iz te sobe i onda sam je zatvorila oči babi i usta. To dosta, mislim, jel, ipak taj prvi susret sa smrćom bio dosta dramatičan. Ali to je bilo nekako... Ja sam celu noć tu, recimo, te noći, oni su onda došli, su oni, kako se zove, mrtvozornici i odneli su babu. A ja sam sedela, ja sam imala ispit sutradan iz svetske drame, i ja sam onda sedela, držala dedu za ruku, ja, on je u drugoj sobi, on je tu spavao i ječao i onako uzdisao i tako. Deda je bio veliki, jako krupan čovjek, ogroman. Čekaj, ja to je mamina ili tako? Mamina, mama. Koja ona se zvala, je prva umrla. Ona se zvala Jelisaveta Dušanić iz Sombora. Udato Čolović, taj deda, mamin tata. I onda sam ja, sećam se, učila ono, fabula togata, fabula palijata, fabula preteksta, fabula. I držim dedu za ruku i bubam za ispit. To je prva smrt. I su se tu približila ta dva sveta, taj onostrani i ovaj... Pa ne, to mala sam bila, nije. Ja sam, kad je počeo rat 1991. onda sam ja u stvari došla do vere u Boga. Znači sam imala preko 30 godina. Ali onda, znaš, kad ti smrt nahće za vratom, onda ti nekako od te ivične situacije dođeš do Boga ili ne, mislim sad, ovo će glupo zvučati, ili ne dođeš, ali mislim, jer svi kad nam se nešto dešava, joj Bože pomozi, Bože pomozi. Jel? I to ne da se samo hvataš u koštac sa smrću, nego i sa bolešću, jer taj roman koji je dobio Ninovu, za koji si dobila Ninovu nagradu, je zapravo o tvojoj borbi za ljubav i za život. Da, i za neko blagostanje tih poslednjih godina života tvoje majke. Jeste. I mnogi bi danas pobegli pred tim, nekako ne bi imali dovoljno hrabrosti da izdrže, ali ti si se zaista borila i pokazala da ljubav pobeđuje smrt. Jeste, ali moram reći da nije to bilo planirano, nego tako te nosi život i ti ne znaš gde udaraš. I dan po dan, korak po korak. Nisam ja uopšte videla da će to... Šta je 9 godina da čuvaš dementnu osobu? To je strašno.
Da je meni neko rekao da ću ja sad sledećih 9 godina čuvati moju majku, ja bi, ja ne znam, skočila bi s mosta i nju bi prvo bacila pa sebe. Ne znam. Nego ti onako, to kreće ta bolest i ti, ja kao sad se brinem o majci i ona me nervira besomučno. To je bilo jer ti ne kapiraš da ona bolesna. To se, teško to, to čovek shvati. Dok shvatiš, treba ti vremena, a dotle stalno mislim nešto, ona meni nešto, mislim, tera inat, nešto me nervira, me bez veze, mislim, i tako smo onda se ja dernjam, svađam se i... I onda sam shvatila da je, u stvari, najteži zadatak je, nije ono što ti lako ide, nego ono što ti teško ide, to ti je zadatak. I moj zadatak životni, ja mislim da je bio da, da čuvam svoju majku, što je meni mnogo teško bilo. Mnogo mi je to teško palo. Kako sam ja to izdržala, ja ne znam. Ja stvarno ne znam. Ne znam. Nego eto tako. Dan po dan, korak po korak. Sve misliš, pa ajde sad još jedan dan, pa samo da se još malo potrudim. Pa samo da još malo... I tako 9 godina. Svako ko ima, mislim, ti ljudi koji znaju to šta je dementna, mislim, to je jako teška bolest. I ne može svako sebi da priušti, naravno, da bude tako. Da, i ne može, ja sam sama, nisam, ni nemam, ono, decu, muževe i te stvari. I onda sam ja nekako mogla da čuvam majku. Mislim, i mislila sam to, pa da me rodila, da me na kantu za đubre bacila, opet si di dužan život dao ti je dar, od nje si dobio dar života. Pa makar malo da se potrudim. Mislim, nije to malo. Ne znam ni ja šta sam mislila. Ne razmišljaš ti, uopšte nemaš ti te planove kad se dešava nešto dramatično u životu. Nema čovjek planove, nego onako bez veze instinktivno tumaraš. Ali to je dokaz da je ljubav ipak i žrtva. I da se jedino na taj način u stvari i pokazuje i dokazuje da volimo. Pa tako? Pa jeste, da. Zato što tako ti mislim, jer meni je moja majka bila antipatična. Me ona nervirala, ja jako ličim na nju. Strašno me nervirala. Koliko mi je tata bio divan, toliko me ona živcirala strahovito. I onda je meni to da ja moram o njoj da brinem, da je vodim računa. To je meni bilo, to je teška borba bila. A opet, s druge strane, ne mogu, šta ću sad, ne mogu da je... Ne možeš ti dementnu osobu da tek tako otpišeš, zato što je to osoba nemoćna. Ne možeš... Drugo je oni stari ljudi koji hoće da odu u dom, pa odluče sami za sebe, i odu u dom i tamo lepo žive, druže se, tamo im bude fino i... Mislim, to je jedna stvar, a drugo je neko ko mozga nema. I ti ga sad... Mislim, ne znam. A bila je jako lepa žena. A, moja majka, da. Doris Day. Svi smo mislim, se zezali. Oboje. Jest. I venčali se u Sabornoj crkvi također. Ne. Oni su se venčali u Crkvi Svetog Marka. U Crkvi Svetog Marka. U Crkvi Svetog Marka, izvini. Jest. Da, što je isto mama bilo. Mama i tata. Retko su ono i mi doba. Smo kršteni svi u Crkvi Svetog Marka. Ja sam 57. krštena. Za slavu. Prvo sam se rodila, pa su me onda krstili. I vidi se. Da, ti si više puta rekla da su ti, da ti je manastir Dečani u stvari drugi dom. Jeste, to manastir Dečani, to je bio taj prevrat. To kad je počeo rat i ja onda nekako odem u Dečane, to je bilo 92. sam otišla u Dečane. I taj osjećaj... To kad uđeš tamo, kad kročiš, mislim, došao si kod Boga u goste. To je čudno jako. Stvarno vidiš onako ne... Ta lepota, do te mere, ta duhovnost, to sve što... Sve to na tebe dejstvuje kakav god da si moron. Mislim, kogod da si, kak krokodil. Da imaš... Da si neosetljiv, hoću da kažem. Opet će to tebi nekako... uzvišeno to osjećanje neko čarobno doživiš. I oni tebe tako i doživljavaju tamo takođe. Ja, oni jedva čekaju da ti dođeš. Oni su toliko divni monasi u Dečanima i oni
To se vidi i po tome što su mene, ja sam bila potpuno beslovesna. Prvo, mislim, ja sam odmah pitala kad smo dobili kafu, aha, ali mogu ja da zapalim cigaru, oni... Pa kao, a dobro, ja ću da izađem na trem. Pošto kao ne može unutra da se puši. Ništa mi nije bilo jasno. Mislim, ja sam lup, tako, razno, ali sve sam govorila, to što mi misli. Ali oni su bili svejedno prema meni dobri i, kako da kažem, puni ljubavi i oni su jako... To kad monasi su poseban svet. Oni stvarno vole nas ljude. I oni su nam, kako da kažem, oni svedoče tu ljubav Božiju. I mi tako preko njih možemo da vidimo da nas Bog voli. Nešto što nam je neshvatljivo ili nepojmljivo, mi to preko njih dobijemo. Jer oni tako vole nas. Šta god da si, kakav god, pa dođite opet, pa dođite. Ja dođem tamo, sedim. Ne znam, ja prvo sam sedela po 5 dana, 6 dana. Ušte ne kapiram da je to muški manastir, da ja možda nekom smetam. To uopšte nisam shvatila. I onda, mislim, kaže, jednom prilikom, kaže, iguman, kaže, pa vi ako hoćete duže da ostanete, možda da odete u Pećku patrijaršiju. Što je to ženski manastir? Ja kažem, no ja ću tamo, nikog ne poznajem. Ja ću ovde gde su naši. Oni šta će, jadni. Pa dobro, onda kao, sedi tu. A manastir Brnjak? A manastir Brnjak, to je novo nastali manastir, to je Mati Stefanida, koju ja jako volim, koja je u stvari iz Prohora Pčinjskog došla, prvu Gračanicu i onda su to sestrinstvo je došlo u manastir Brnjak, koji je, tu je samo planina, nema ništa, samo manastir. Imaju jednog psa velikog. I tako, mislim, i tamo onda... Okolo se vide kuće preko na nekim, mislim, ima nekih ljudi koji tu žive uokolo. Ali tu nema nikog živog. Samo monahinje. I onda ja kod njih dođem, to je divota. Nije ti padalo na pamet da ti odeš u manastir? Pa ja bi volala nekako kad bi mogla da budem ja monahinja, pošto to je jako uzvišeno, ali... Uvatit će me iza klozeta da pušim, pa će da mi izbace napolje iz manastira. Mislim, i onda ja nisam dovoljno smirena da mogu da... Nisam poslušna dovoljno. Treba da se malo... Nikad, što bi rekao Kusturica, ja sam mladi hrišćanin, uvek mora još nešto da se... Pa dobro, može, ali stvarno ja vidim to da je to, što se toga tiče... To je sve veća ta radost i sve veće osjećanje tog nekog mira i spokoja koji dolazi odatle. Iz toga što, iz nekih običnih stvari, to da ti ideš u crkvu nedeljom na liturgiju, da si tamo zajedno sa ostalim svetom, to molitva, post, postiš kad se kaže da postiš. I to onda nekako dejstvuje iznutra. To samo dejstvuje. Pa, mislim, pričale smo, ta tvoja molitva tebi pomaže u mnogim stvarima. Da. I to kratka. Gospode pomiluj. Da, ja sa Gospode pomiluj hodam po ulici. I to po 800 puta, kažeš. Neki put. Ne, pa dobro, zavisi gde idem. I ako mi ništa ne zbuni usput, ja govorim Gospode pomiluj. I tako onda dođem i znam razne destinacije koliko su Gospode pomiluj. Odavde dovde, odavde tovde. Pošto ja idem peške. Da, da, da. Sad kad si to pomenula, onda sam se setila promocije tvoje knjige u Vimacijumu, gde je Dejan Mijač, naš dragi, govorio o tvojoj knjizi, a ti si čitala delove i to je bilo u vreme korone, jer vidim da su sa maskama ovi arheolozi tamo i Miško Korać, arheolog, koji je vodio i uvodni govor imao. I sad kad pominješ molitvu, ja sam ga prvi put čula da zapravo i on priznaje da on ima svoju molitvu i da... I ta njegova vera u Boga i evo da možda čujemo taj deo. Ja se nisam bavio nešto naročito teologije u svom životu, ali imam otprilike neke slutnje u tom pogledu. Pa možda i neka uzgredna obaveštenja. Znači, moliti se,
to znači ne moljakati. Ima u našem narodu, kako da kažem, ustaljeno mišljenje, ja Bogu sveću i ne znam ovo, pa sad ja jednog mog poznanika se zabezneknut bio koji je kazao da više neće da slavi, da više ne veruje, da više uopšte nije, jer je on Bogu sve radio, a Bog mu za uzvrat ništa nije dao. Mislim, taj, kako da kažem, trgovinski odnos sa Bogom, jel, ja tebe zamolim, ti meni učiniš, to je mislim, to naravno ne možemo zvati molitvu. Molitva u nekom hrišćanskom smislu jeste ovaj pokušaj da u milosti Božjoj doživiš radost življenja i darove koje ti Bog svaki dan pričinjava. Zahvalnost je mala reč za to. Ja imam običaj da se molim. Moja molitva je vrlo kratka. Mogu i da vam je kažem. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj mene grešnog. I tako, nekoliko puta dnevno. Ništa više od toga, jer dokazivati se molitvom ne treba. Ali postoji jedan u hrišćanstvu, jedna vrsta himničnosti koja se zove tropar, gde se slavi ime Gospodnje. Da, divni Dejan Mijači. Pa on je stvarno bio veliki reditelj. Ali vaš odnos je bio jako zanimljiv, dinamičan i ovaj prepun ljubavi, ali to je praskalo na sve strane kada se vas dvoje vidite. Da, mene Mijači govorio, šta hoćete vi, Ivan Četino jedna? Da, jer ja sam stalno imao nešto da kažem, nešto, neke primedbe kao, ne znam, nija. A profesor Bajčetić i Dejan Mijač, koji su poslednjih godina bili najbliži na svetu, zajedno išli na predstave, preko onog video kola Skype-a se čuli svake večeri, razgovarali. I on je, naravno, jedna figura, jedna ličnost o kojoj ja kad god imam prilike želim da pričam. Ima tih divnih fotografija koje si dobila ovih dana od mene. Jao, da! To šta si slikala na Bajčetićevom rođendanu. Jeste. Gde svi mi, jao, prekrasno. 22. maj. 22. maj, tako je. 22. maj. I mi smo se okupljali svi. Da kažem za Bajčetića, profesora Bajčetića, koji je bio najčuveni profesor glume, jako strog, bojali su se studenti i tako. Ali on je kao prijatelj, on je bio lojalan i pouzdan prijatelj. I on, u njega si mogao da se pouzdaš 200%. On nikada nikom nije dozvoljavao da protiv nekog njegovog prijatelja kažeš nešto ne... Mislim, sećam se da je meni jednom rekao, molim, nešto sam ja rekla, ma taj kao mene, on je rekao, tišina, to je moj prijatelj. I ja sam, samo sam se uštopovala. Ali znam da je on i za mene tako, mislim, on je stvarno čovjek bio... Mislim, što se tiče toga, jedan uzvišen lik. Pa da, evo, pronašla sam. Znači, za tvoju knjigu, Arzamas, knjiga potresne iskrenosti i vedre bodrosti, satkana od dramskog, koja se magično preobražava u romaneskno. Razgovori koji se čine komički, a nisu. Razmišljanja koja se čine tužna, a nisu. Pripada retkom i zanimljivom žanru Dons Macabre. I jeste ono bodlerovsko da se smrt smeje našim ludostima i nije to. Nije igra, nego nadigravanje. I pisac to mudro dokazuje, smrti se suprotstavlja, moć ljubavi, jedini njen
dostojan protivnik, profesor Bajčić. Predrag Bajčić, koji te zvao Cici, kao i svi. Cici, da. Svi su me na akademiji zvali Cici. A profesor Bajčić, Dragan, je govorio na promociji o toj knjizi o Arzamasu, je govorio u Francuskoj 7. Kad sam tamo imala promociju, onda je on tu promociju vodio i to je vrlo, on, pošto je on reditelj, a završio je uporednu književnost, kao što možda znaš, on je, viš kako je napisao, on je vrlo precizno napisao, kako ga kažem, artikulisano, književno, kritički prikaz o romanu. I on napisao tri knjige koje su posthumno. Histrionike, da, to će biti klasika ako ikad budu počeli da čitaju te njegove knjige o glumi, ali to je umetnost i glume. Ali svejedno, on je tad, on je tako organizovao taj, kao neku peripatetičku, neku, kako ga kažem, šetnju kroz knjigu, tako što je on mene prozivao da nešto kažem i on govorio, pa smo mi onda u dijalogu nekom razgovarali o knjizi. I tako je bilo dinamičan ta književno veče. Nije ono kad sedneš pa jedan ispriča, pa onda pisac obavezno jako ozbiljan, izguren, pa onda drugi kritičar pročita nešto, pa onda pisac nešto bez veze kaže i to je književno veče. Nego je ovo bilo, tako je on napravio to dinamično, tako je bilo da prosto si mogao sa živom pažnjom da pratiš to. I mislim, vrlo lepo je bilo to književno veče u kome je on govorio. Divno, ali ima i ovo sa Dejanom Mijačem. Ima i to što niko to video nije, Marina. Taj snimak, to postoji zato što je to Miško Korać rekao, hajde da napravimo, da ga snimimo, Dejana Mijača, moramo ga snimiti i imali smo ideju da napravimo još jedno na Viminacijumu, jer ovo je bilo promocija moje knjige, što je, mislim, bez veze, ali kao, ajde da on nešto što će njega da zabavlja i to ćemo da uradimo. Ti si mu zamerila u onoj emisiji upravo to što on ne piše knjige i što... A to da, to je druga stvar. To je tek posebna priča, da. Zato što sam ja stalno govorila, pa napišite profesore, pa stvarno nema smisla, pa toliki studenti, on kaže, koga to zanima? Pa reko, zanima mene, mislim, stvarno nemojte se takvi, o režiji, ne postoje knjige, ne postoji mnogo knjiga. I onda takav reditelj sa takvim darom, profesor bio tolike godine, pa napiši neku, ostavi neku knjigu, bre. E, čekaj sad, da čujemo upravo sa te večeri, šta je rekao o tebi. E, ovde se krećemo između toga, između proze i poezije. Ajde, Ivana, čitaj, pa ćemo posle pričati. Vilin Konjic. Na uglu je bila kafana Dunav gde su se kupovale cigarete na komad. Pored je bila bakalnica u kojoj se kupovao albus, a ako ostane kusur, onda medenjak ili žvake. U albusu su bile plastične životinjice u raznim bojama. Meni je najdraži bio Vilin Konjic. To je prozračna životinja u obliku violinskog ključa za koju neki tvrde da se zove morski konjic, što je naravno netačno sa stanovišta mog detinjstva. Češalj. Čekaj bre, polako, da malo danemo. Nema. Čekaj. Ona izvanredno ima dikciju i vrlo lep glas i vrlo kako znam, tačnu intonaciju i sve je to u redu. Ja mislim, kao čovjek koji sam predavao i glumu, mogu to da tvrdim. Ali, eto, recimo, ne zna da posle završne tačke postoji jedan hijatus. Čovjek mora malo da se pribere od utiska. Malo stani, ohani, aj sad. Meni je vrlo bilo drago ono kad smo se upoznavali i tako dalje, što smo oboje voleli kiša. Naravno ono vreme kada je kiš bio negde na nekoj vrsti odstrela. On koji je bio toliko delikatan, toliko ranjiv, toliko suptilan. On koji se zaleteo sa jednom ogromnom knjigom, koja je briljantna, da budalama dokaže da su budale. Što je vrlo teško.
njegova štićenica, koja je sad tu pred vama, to slobodno mogu da kažem, evo, vidite, radi istu stvar. Pokušava budalama da dokaže da su budale. Možda najizgled uzaludan posao, ali neobično je važno biti onaj koji stoji naspram nečega što izgleda da je nepromenljivo. Jer bezumlju onih koji osjećaju i koji zaista imaju pamet, bezumlju njihovo treba da ovo što rade, to treba da se pretvori u himnu o njima. I ovo što piše autobiografske podatke o sebi, ona piše himnu, ona kaže, možda misli da je uzaludan trajan i tako dalje. Međutim, to je himna o životu i borbi protiv gluposti. Eto, i tu onako vrcavo sve to se odvija, između vas dvoje ima dinamike, on tebe zaustavlja, onda ti nastavljaš, onda ti kao đak, onako kao njegov student da si, zaustavljaš svoj glas i počinješ ponovo i tako dalje, stvarno neobičan odnos, vrlo. Ali da ne zaboravimo jednu ličnost također opisanu u jednoj od priča, to je Danilo Kiš i njegovu ulogu u tvom životu, taj veliki pisac. On je, kako kaže Mijat, štit, tvoj štit, ti njegova štićenica. I kako se to dogodilo, što da ga upoznaš? Pa, tako što je on, Danilo Kiš i Mira Mirčinović i moja tetka, mamina sestra, su zajedno bili prva generacija studenata opšte književnosti s teorijom književnosti. I onda su oni se družili sve vreme od studija i tako dalje. I onda oni su dolazili kod nas. I ja sam ih viđala kao malo dete. Danilo i Miru Kiš. Mislim, viđala sam ih u kući. I moj odnos prema Danilu Kišu uvek bio taj iz te perspektive dečije. Ja sam ga uvek kao dete posmatrala. Ali on je bio jako imao smisla za decu i bio je fin i prema meni je jako bio dobar. I bio je pun razumevanja. I onda, na primjer, ja se sećam, dobila sam 74. sam dobila njegovu knjigu Rani jadi. I on je napisao Cici, srdačno Danilo Kiš. I ja se uvredim, vidim, piše za decu i osetljivi. Mislim, šta mi je vredono, ja čitam Tolstoja. Ne znam koliko sam imala godina, 15. Mislim, šta mi je tu knjigu za decu? Ali bilo normalan, kao kako to od meni za decu knjigu? Strašno sam bila ljuta što sam dobila tu knjigu za decu. Kad ja sam odrasla, mislim, i čitam razne knjige za odrasle. Ali onda posle je nekako on opet, kad je tata bio u Bordovu, profesor po pozivu i Danilo Kiš je tamo bio lektor i onda sam ja došla, bila sam već student postala, pa sam došla tamo za raspust zimski, pošto je tata govorio kako je Peščanik izvanredan roman, kako je i dobro, ja sam volila baš tu Pepe uvek jako i bilo mi je jasno da je on veliki pisac. A s druge strane, on je bio neko koga poznajemo i bio je prema meni jako dobar. I ja sam bila ulupana ko šampita u to vreme, ne znam kako sam imala 18-19 godina. Mislim, morio me svetski bol, teško mi je sve padalo, išli su mi roditelji na nerve neopevano i uopšte sam se bavila uzvišenim mislima i tako odgovarala u sentencama. I tako. E onda je on, na primjer, bio tako, ja sam htela njega da imitiram. I onda sam tražila majici da mi kupi, on imao neki brown somotski sako. A onda sam ja zeleni somotski, da i ja imam isto ko on. A već sam iz Beograda ponela istu torbu, onu vojničku, tad su nosili te vojničke torbe.
Brown i onda ja sednem u tu kafanu pored fakulteta gde su oni sedeli i onda sednem, zalepim se za njega kao japanski špijun, idem u istom mantilu koji on ima i sa istom torbom. I on se nije smejao na to, mislim, oni su svi to videli. Jer ja sam stvarno kreten, mislim, držim mu torbu i kao, a zabrinuta. I onda on mene ako zagrli i kaže, Cico, hoćeš da idemo? Treba, kaže, da vidim neke cipele da kupim. Ja kažem, pa ne znam stvarno da li imam vremena za takve banalnosti. Kao, pa kao, dobro, ajde, učinit ću vam, kao ja njemu da učinim. I onda on mene vodi sa sobom. Onda ja izvadim iz džepa pa mu pokažem priču. Tvoju. Mm-hmm. I on uzme, pročita i kaže, vozi mala. Ali dobro. To je presudna rečenica, to je jako važna rečenica. Jeste, on je mene podržao. Tvog talenta. Podržao. I posle kad se davala moja drama pred ogledalom u ateljevu 212, on je bio došao, to je nekoliko godina kasnije, više, 10 godina kasnije, i onda, pošto sam ja koristila u toj drami, pošto to bila drama o Marini Cvetajevoj i o njenoj sudbini strašnoj, i o uopšte sudbini ruskih ovih pesnika koji su stradali od Staljina. I onda bili su neke njene pesme od Marine Cvetajeve, naravno u prepevu Danila Kiša. Tad još nije Zlata Kocić prevodila, nego samo je, i to su stvarno prekrasni prepevi. I onda je on došao. I sad ja sam tako neukusno i glupo rekla, ja sam rekla, pa da li mi treba vama da platimo, Danilo, tantijeme za to što smo koristili vaš prepev? Neću da kažem šta je on meni rekao, on je opsovo. Rekao, te će mi platiš. Priča je nastala kad je on umro, ja sam napisala tu priču Crna zeleni, po njoj se zove moja prva knjiga. Jer je prva priča u toj knjizi je bila ta koju sam ja dala iz džepa da pročita 76. A poslednja je bila priča o njegovoj smrti 89. I tako, dobro. I zato sam i to je Mira Miočinović mi je rekla, onda posle ona je rekla da je vrlo lepa ta priča o njemu, o piscu koji je umro. I naravno ta priča je i u ovoj knjizi yes, ima priča, i tu, da. Ali da naravno pomenemo tvoj posljednji roman Iz mrtvog ugla, to je tek, to je tek tema za sebe, s obzirom da se radi o preplitanju ovostranog i onostranog. Onostranog, da, je gogoljevska fantastika. Gogoljevska fantastika. Ja se setih i ove knjige, baš si me, uvek me moji gosti inspirišu da pronađem u svojoj biblioteci knjige da. Koje sam negde zaboravila da imam, a to je Pravoslavni vitez Nikolaj Vasiljević Gogolj, nemaš i pod hitno ćeš nemam morati. Nemam tu knjigu, moram da je... nabaviti, zato da. Što ja imam njegovu liturgiju, znaš kako je pisao on celu liturgiju Gogolj. Da, to je... Razne on ima knjige, mislim, ja sam sve pročitao, ali tu ne znam. Evo, recimo, tako ja sam, da sam odmah gledala... pogledala i kaže, naravno, njegova vera u Boga i tako dalje, i njemu je prvo otac preminuo i obeležila ga je ta smrt oca. Tako da, ne samo što, eto, ima nekih dodirnih tačaka i to je tvoj omiljeni pisac i stvarno jedan od najvećih, je li tako? Ma da, on je, mislim, to što je rekao, ne znam ko, Bjelinski ili neko, kao svi su izišli iz Gogoljevog šinjela. Ali ovo iz mrtvog ugla, znači priča o nepostojećoj odnosno porodici, to je, kako beše, blizanac Drina i Ilija, Drina, blizanac, nerođeni likovi. Da, pripovedeni. Čiji otac, Gogolj, inače rođen u 19. veku. Jeste! Tu ima takvih obrta i takvih neverovatnih situacija i takvog poigravanja, da. Ali sve sa ciljem da... Dobro pobedi zlo. U onom prethodnom romanu ljubav pobeđuje zlo. Ljubav pobeđuje smrt, a ovde dobro pobedi zlo. Mislim, meni da ja nikad više potrebno nego danas da tako nešto čitam, a posebno Đavolja družina. A ne, to stvarno, zamisli to, da. To je zanimljivo. Ja mislim da je to taj dar koji pisan, mislim, ne govorim sad o sebi, mislim, a i o sebi svejedno. To da ti nanjušiš nešto što će da bude, mislim, pogledaj ti koliko je to đavolsko vreme, mislim, a ja napravim to kao đavo i njegova ekipa dolaze u Beograd, i mislim
Da se desilo da sam imala neko književno veče odmah posle one tragedije u školi i u Mladenovcu, kad su se dogodile, misliš, kakve nikada u istoriji naše zemlje nisu bile kod nas. Znači, postali smo veliki svet, mislim, putem užasnih tragedija. I posle toga ja imam književno veče posle nekog vremena i šta god pročitam o tom đavolu, meni sad odjednom iz tog ugla gledano, kud sam to pisala? Ali znaš, sve je naša stvarnost. To hoću kažem, znaš, da to odjednom postane stvarnost i ti vidiš i odjednom prepadneš se. Mislim, ja sam to pisala, kako da kažem, sa humorom, šaljivo, kao đavo dolazi, kao strašno mu je dosadno, pošto su ljudi postali toliko zli da on nema posla. Mislim, to je ironijska, mislim, ironijski pristup, književni. A ono, kad se posle toga dese neke stvari, ono odjednom postane stvarnost. Samo se taj prostor između nestane i ti odjednom zamisliš, kao šta je ovo stvarno. Tako sam bila napisala neku priču o bombardovanju i to izašlo u Politici 98. Pre bombardovanja. Da, i posle dođe bombardovanje i moja drugarica jedno kaže, vidi, nemoj više pišeš ništa, piši ljubavne priče, molim te, nemoj da pišeš ovo pa da nam dolaze bombardovanje. Ali bez veze, to su talasi neki, pa to je nešto što ti imaš, to je neke frekvencije, osjećaš nešto i imaš neku prekogniciju ili ne znam šta. Nije ni važno, ne bih da mistifikujem, pošto mislim, ja sam, kako da kažem, obična osoba, ali taj dar je, svaki čovek ima neki Boži dar, nešto, ima neke darove i ti iz tih darova u stvari nešto, tako, dolaziš i do vere u Boga, dolaziš i do istina, dolaziš i do saznanja o sebi, o svetu, oko tebe i o životu. Kad kažeš obična osoba, ti se i mnogo raduješ običnim stvarima, što je u stvari neka najveća i najviša mudrost. Pa sad se radujem. Znaš šta, Marina, trebalo je, mislim, savladati nestrpljenje. To je valjda najteži bio zadatak, mislim, da postanem strpljiva. Stalno sam htela sve i odmah sad. I toliko sam bila uvređena na život, pola mladosti i besna i uvređena. I stalno sam pisala neke, mislim, ne znam kakve filozofske glupe misli svoje. I onda, ali zato ja volim sad ovu penziju i ovaj period mog života koji je, mislim, sad trčim treću trećinu, nije važno, ali hoću kažem, ali sad mi je najbolje. Zato što prvo više nemam te strepnje, nemam te, kako da kažem, nemam to nestrpljenje strašno. Onda nemam želja, nego mi je lepo, sve nešto. I onda ti kad nemaš neke naročite želje, baciš pogled kroz prozor i vidiš divno nešto. Divno drvo. I to ti je dovoljno. Ali to nisi mogao kad imaš 20 godina, mislim. Znaš, kad imaš ambicije, pa zamišljenja, pa nešto o sebi, pa onda... Kamo sreće da neko iz tuđeg iskustva može. Ja, kad bi moglo, znaš, odmorila bi se duša ljudima. Znaš, kad mi neko kaže da bi se vratio u mladost, ja to iskreno ne razumem. Meni je toliko bilo grozno u mladosti da ja reči nemam. Teško, mislim, nisam znala gde udaram. I sve mi je bilo komplikovano i bila sam iskompleksirana i... I jao, i ne znam, falilo mi ovo, falilo mi ono, mislim, dosadna jedna osoba. Kako si divno opisala u onoj priči muž, nepostojeći, kojeg nema. On je tu kad je potrebno, kad treba. Da me pohvali što sam napisala dobro. I on sa tobom razgovara i on ti kaže kako si jako lepo sve to uradila, ali kad nije potreban, njega nema, ti ga samo izbrišeš. I to je sjajna priča, stvarno. Ne znam da li ima... Pa svaka priča je posebna. I ja zaista moram opet da ponovim, mi ne znamo jedni o drugima. Evo, tek kad sam se koncentrisala na emisiju, ja sam shvatila koliko toga treba da pročitam od onoga što si napisala i što si uradila. Toga toliko ima da... Nema mnogo, ja nemam mnogo knjiga.
Ne mislim samo knjiga, nego šta si sve uradila u životu. Mnogo sam radila, zato što sam radila u pozorištu. Pa onda imam mnogo prevoda, pošto kao treba nam ovaj sad brzo da... E, onda ko će... Ja ću. Naravno, pošto ja imam ćagu sa svetske književnosti i za engleski i za francuski kao prevodilac, ja sam prevodila, razumeš, ali nisam prevodila što sam ja smišljala da prevodim, nego treba nam ta drama, uzmi, prevedi. Treba nam, i onda kad posle pogledaš tu radnu biografiju, to stotine stvari, mislim, urađene, ja nisam imala utisak. Ja sam samo sebe videla kako pušim, pijem kafu i pričam s nekim. To je, mislim, to ja o sebi vidim. Ja moram sad da pomenem što sam ti rekla pre emisije. Otac Ljuba Ranković, inače, znaš, Glas crkve i čuvena njegova knjiga o ženi i sjajna ličnost naše crkve, koji mi je rekao kada sam pomenula da ćeš ti biti gošća, mnogo je pozdravi, ona je sjajna. I setio se kad si dobila Ninovu nagradu, kad su te pitali šta sad radite, ti si samo rekla stanujem. Pa jeste, brate, stanujem, volim da stanujem. Znaš kako mi je divno, mi volim da stanujem. I voliš svoj mali stan. Moj stan je božanstvo. Gleda na botaničku baštu. Gleda na botaničku baštu, jak. Ujutru kad ustanem, kad vidim, kad mi pukne ona šuma ispred nosa. Jer, pazi, tu su druge ulice grozne. S jedne strane Takovska, s druge strane Despota Stefana, velike, gadne ulice, pune kamiona, trolebusa, svega. Ja ovdje na Kaldrmi ništa niti čujem, niti vidim, gledam. Ja kao na selu da živim. Divno drveće, veverica, onda ima neke dve mačke, onda ima neke morke. A vrane? Vrane, vrlo sa njima imam veoma ozbiljno dobre odnose, pošto sam čula da su vrane osvetoljubive i ako im se zameriš, oći te gađaju kestenjem po glavi. I ja sam sa njima u veoma srdačnim odnosima sa dve vrane koje kod mene stalno dolaze i traže hranu. Vrlo uzbudljivo u tom stanu. Vrlo uzbudljivo i pogled je neverovatan. Pogled je stvarno divan. Prekrasan. Ivana, htela sam te pitam nešto. Da li si se ikada kao žena osetila da si biće drugog reda, da imaš neke prepreke zbog toga što si žena, žensko? A, nisam. Ne znam, ja sam prvo sam ja drčna osoba. Da. Ja sam, pa moram reći, nisam ja bila ružna u mladosti. Naprotiv, jurili su me ovi muškarci. Ali, ako kaže, Ivana, to je ne, tvoje sve. Ne, nego hoću da kažem da bi bila sasvim druga priča da sam ja bila, ne znam, nisam imala drvenu nogu, ništa mi nije falilo. Ali nekako nisam nikad bila stekla osjećanje da nešto mi neko ne da zato što sam žensko. Da me neko... Ja to ne bi ni dopustila. Ja se sećam jednom u ateljeu kad smo imali neku kontrolnu probu i onda ja sam počela da govorim glumcima šta treba da rade i ne znam šta kao ovo, ono i sad mi tu. I Veca Lukić koji je tada bio kod nas došao pred kraj svog života i on kao nešto je hteo da kaže, a on je već govorio na početku. On, pa Muci Draškić i onda sam ja uzela da govorim to neke zanatske stvari. I on kao, dobro, dobro, sad ajde, to nije... I ja kažem, vi ste me prekinuli, sačekajte da završim. On je bio jako iznenađen kako sam se izbečila na njega, ali to je jedini put da me neko prekinuo. Čekaj bre, jer ja nemam to osjećanje da ja nešto kao... Nikad mi nije neko rekao kao ne možeš ti da dobiješ posao zato što si žensko. Ja sam uvijek imala isti tretman kao... I od detinjstva nikad nas niko, ni u školi, nikad nismo mi bili kao aj devojčice marš u ćošak, a dečaci ne znam... Pa šta se ovo dešava danas onda? Pa sad je drugo vreme, drugi je duh vremena. I sad, mislim, ali najgore to prepisivanje, imam ja u jednoj priči gde sam napisala pre 100 godina, kao pada kiša u Njujorku, sad će naše devojke da zavrnu farmerke. Mislim, to prepisivanje tuđih modela, mislim, to su komplikovane stvari. Engleski jezik je, na primjer, mislim, tamo na području engleskog jezika ima neko završi, neka žena u Americi, recimo, posebnu arhitekturu i dobije tri puta manju platu od nekog muškarca koji završi arhitekturu. I ovde ne dobiješ manju platu ni od koga. Nikad me nije neko, mislim, ja bi neko razbila glavu da mi da manju platu. Zato što sam žensko. Znači, mi smo imali sreće, to moram da kažem.
da mi nismo živeli u tom kapitalističkom društvu takvom koje je degradiralo žene. I kod nas je, mislim, je bila ravnopravnost. Mislim, nije te niko, niko te nije gnjavio što si ti žensko da ti sad manje vrediš ili da si, ne, nije. No šta ima toliko, evo bile su gošće od razne žene raznih zanimanja i ja nisam još nijednu čula zaista koja, i to vrlo uspešne žene, da. Znači od sekretarica do akademika i tako dalje, koje su se osetile ikada u nekom drugom planu. Pa možda ima planu. Takih koji kao, aj ti nešto bi ti rekli, ali ja take ljude nisam srela u životu. Mislim, mogao bi čovjek da pomisli u crkvi da su oni konzervativni i da su, jel, nikad. Samo ti daju ljubav i podršku. To sam ja doživljavala. U muškom manastiru, u ženskom manastiru, bilo gde. Rodno, me nikad nije niko dirao. Niti sam se ikad osjetila ugroženo. Mislim, ne znam. Ne znam, mislim, ne znam kakav je to doživljaj. To je jedna ozbiljna tema. Pa dobro, to je posebna koju tema. Koju ćemo imati prilike u ovoj emisiji da sa stručnjacima o tome da pričamo. Ali ono za što se ti zalažeš, to je da za onaj naš pravi srpski jezik, onakav kakav je oduvek bio, a ne za ovaj rodno osetljiv jezik. Ne, to sa tim rodno... I ti kažeš ne želiš i ne voliš kad te predstave kao spisateljicu, nego Ivana Dimić pisac i dramaturg. Ne Ivana Dimić spisateljica i dramaturškinja. Je li tako? Da. Dramaturškinja to prvo ne može, to nije u duhu srpskog jezika. Ali se tu brkaju dve stvari koje su, već sam ja pričala o tom rodno osetljivom jeziku, to je, mislim, to je jako opasna stvar. To je Gebelsovska stvar, taj zakon, zato što prvo je neustavan, ne zna se šta je rod, nije definisano, a mislim, taj zakon se mislim, donosi da bi sankcionisao izvesna ponašanja. Sve ti jezik, koje je biće jezika, je živo. Jezik je živ i nastaje u komunikaciji. Ti praviš zakon o jeziku, to je jako sumnjivo, mislim. I da to sa sankcijama, ako ti ne budeš govorila kako ti ja kažem, ti ćeš biti sankcionisana. Mislim, u zemlji u kojoj čovek zgazi dete na pešačkom prelazu i stave mu onu u nogavi, kako se zove ono, oko noge. Na nogice. Da, a ja ću da idem što ću da kažem da sam dramaturg, mene će metu u zatvor. Pa čekaj polako. Pa čekajte ljudi. Mislim, pritom, ti imaš taj takozvani neutralni muški rod. Gramatički. Znači ti kažeš ko kuca? Niko ne kuca. To je u muškom rodu govoriš. I sad, znači sad ja treba da kažem ovako. Ko, koja, koje kuca? Niko, nikoja, nikoja ne kuca. Znači ćemo tako da razgovaramo. Mislim, jezik teži da sažima stvari. Sad ćemo mi govoriti kao, ne znam, kao neki poludeli likovi iz Ioneska. To traži taj zakon. Kao umobolni likovi iz Ioneskove lekcije ili iz Ćelove pevačice. I sad ti treba da pristaneš na to, mislim, da, i da kažeš kao, pa fino. A onda se podmeće kako onaj ko je protiv tog zakona, da je on za nasilje nad ženama. Čekaj bre, mislim, čekajte ljudi polako. Jedno je nasilje. Uopšte nije reč o nasilju, nego je reč o jeziku. Je li reč o jeziku ili je reč o nasilju nad ženama ili nasilju nad decom? Pa ko je normalan za nasilje? Ko može da podrži nasilje? Svako se bori protiv nasilja. Naravno. Mislim, kako da kažem, i svi pomažu ljudima koji imaju posla sa nasiljima. Ja lično mislim da su najugroženije zapravo deca. Ne žene, nego deca. Deca koji mogu, roditelji uzmu pa mlate, dete ne može da se brani, nema gde da ode. Žena je, može, kad ovaj zaspi, sileđi, a ona može pobegne. A gde će dete malo od roditelja ako ga zlostavljaju? Nema gde da ode. Znači, dete je najdublje ugroženo. I onda dolaze ovi svojim jezikom da takođe ugrožavaju to dete, koje je malo.
Znači, to dete ne može se brani, da mu kažeš da li da bira u šestoj godini ili desetoj, da li će da bude, kog će pola da bude, dete ne zna šta je pol. Pre svega, deca ne znaju, pre petog razreda nemaju uopšte moć apstraktnog mišljenja, neka pitaju Piagea i neka pitaju psihologe. Sad ih ti, mislim, teraš da se određuju polno, oni nemaju pojma šta je to. To rade s decom. Mislim, to je ugrožavanje, jako veliko nasilje. To je veliko i ozbiljno nasilje nad decom. Ali to sve služi tome da svi ostanemo neutralnog roda i da onda sve nas napravi ovca doli i da više nemamo majku i oca, nego da imamo, da se kloniramo i da budemo da ne budemo ljudi. I da žene u muškarcima vide neprijatelje. Ma, bez veze, potpuno. Mislim, to je toliko je... Ja imam osjećanje ponekad kad tako pričaju o tom, recimo, taj rodno osetljivi jezik, ja mislim kao da živimo u Rimu za vreme Nerona i Kaligule. To je do te mere postalo nenormalno. Da ti kao, čekaj, ljudi, mislim, o čemu se bre ovde radi? Što da nam naprave zakon da se ženimo s kučićima? Pa to sam čula da je neka u Japanu, ona je odlučila da se uda za samu sebe, pa se udala, a onda se razvela. Jer nije odgovarao brak. Pa čekaj, mislim, pa to su stvarno i UNESCO. To je sve i UNESCO, mislim, to je toliko smešno da ja reče, nemam, ja stvarno ne znam. Ali dobro, ali viš kako mi pritiskaju, to mora da se prihvati, ti moraš da... Ne smeš ti da budeš žena ili muškarac ili da budeš majka ili otac, nego moraš da budeš, mislim, ne znam se šta, marsovac. Jel ti imaš prilike da sa ovom mladom generacijom kontaktiraš, da komuniciraš, da kakav ti imaš pogled na ovu mladost danas? Pa ja mislim, oni imaju sad to je velika revolucija nastala s tim kompjuterima, kad su počeli kompjuteri. Tu je nastala velika promena i počela je ta virtualna stvarnost da funkcioniše. I onda, ja mislim da su ti mladi ljudi strašno usamljeni. Oni svi samo komuniciraju preko tog aparata. Ja sam sad skoro bila u banji. Divno mi je, izvinjavam se što govorim gluposti, ali u banji i tamo je fantastično to što ti u vruću vodu uđeš i izađeš napolje. A napolju temperatura 5 stepeni, a ono se puši, ona voda, fantastično. Međutim, i sad ja tako, to je stvarno bio vrhunac doživljaja za mene, ta banja. Inače sam uvek mislila sve najgore o banjama, kao to su moji baba i deda išli u banju, Soko banja, Soko grad, odeš star, dođeš mlad. I to sam smatrala da to je za bezezeza. Ali sad sam bila u banji, međutim, sad ide, na primjer, neka mlada devojka ili mlada žena, ona ovako sa mobilnim telefonom ide po vodi i ovako samo sebe slika kako je u bazenu. Možda je upadne taj telefon u vodu pa će ga se pokvariti. Nisam mogla da verujem. I to nije bio jedan primjer, nego više. Dakle, ona može da ima, njoj treba potvrda da je u bazenu, da joj je lepo, samo ako to slika u telefon, inače ne zna da je dobro. Jer ona ne može da tu pliva pa da joj bude fino, divna voda, ona termalna, pa ti... Nego mora to da slika. Jer inače nije bila tu. Tako da se potpuno stvarnost promenila. Gledala sam na pijaci neki, u poslastičarnici sede četvoro dece, ne mogu da procenim koliko godina, ali recimo 15, 18, tako nešto. Oni su svi naručili šampite i neke boze, nešto su naručili. Niko nisakim za tih 20 minuta što sam ja sedela i pila kafu za svojim stočićem na suncu, to četvoro dece nikada nije progovorilo jedno s drugim. Niko nikad. Svi su gledali svako samo u svoj telefon. To je velika usamljenost. Ne znam šta da kažem. To je drugi način življenja. I onda nekako i taj se egocentrizam strahovito podstiče.
da budeš, ti si najbolji i ti si fantastičan, a svi drugi ne postoje. I onda sam primetila da umesto stručnosti, umesto znanja, umesto budući da to sve ima, te poluinformacije postoje u tom telefonu, onda deca imaju samopouzdanje. Umesto bilo kakvog znanja, ne znaju ništa, ali su potpuno samopouzdani. To je potpuno drugačije nego što je bilo kad sam ja... To sam kažem, kad sam ja bila živa. Kad sam, u mojoj mladosti, u mom, jel, nije, to je sad drugačije se, pa ima, kako ja kažem, sad da mladi ne znaju uopšte jezike. Što da uče, imaju Google Translator, ali taj Google Translator, to je katastrofa, to kad prevede, to je, vidiš da nije, mislim, takve budalaštine se izvedu iz tog, mislim, pomoću tog Google Translatora, potpuno pogrešno. A da li idu u pozorište? U pozorište ne znam mladi da li idu, ali mislim, ljudi idu u pozorište. Koliko, ja više ne idem u pozorište, tako da ne znam dobro, ali uvek su ljudi išli u pozorište. Zašto to je uzbudljivo, znaš, živa scena. Da. Živi glumci. I to je poseban je doživljaj, nije isto kao na filmu. Jer na filmu je on, ti imaš na filmu taj, jel, mogućnost da uvećaš lik, da bude, da napraviš ogromno oko, da, mislim, da napraviš, jel, neku vrstu uvećanja, jel, koje je nemoguće ovako. To film može kao umetnost. Ali pozorište ima to da taj živi glumac mora svojim velikim darom, talentom i uverenjem da te uvuče u tu dramsku priču koja je oivičena vremenom i prostorom. Toliko inspiracije za tebe za pisanje. Evo, sve ovo što si nabrojala, kad budeš ti pretočila u priču, bit će to zanimljivo i poučno vrlo i da. Naravno i smejaćemo se i plakaćemo kako to da. Obično i radimo kada čitamo tvoje priče, tvoje knjige. Sad čitamo i čitat ćemo, pa i za roditelje to zanimljivo, i ovo Svetosavsko zvonce. Pa da, to je vrlo slatko, Svetosavsko zvonce, u stvari, to je pomoćno sredstvo za ove decu koje idu na veronauku, pa onda za i veroučitelji da onda imaju neke, da se onako, zanimljivosti i tako da im pomažu deci. Evo za kraj reci od duhovne literature, šta čitaš? S obzirom da znam koliko se družiš sa monasima, monahinjama, da ideš po manastirima. Ja. Jel ti znači ta literatura za ono što ti radiš? Pa ne znam, meni znači, mislim, znači mi kad nađem neku, recimo, kad sam čitala Serafima Sarovskog, to sam sekla vene. Mislim, to je stvarno, to je, to neverovatan je. Naprimer. Ali to je uopšte kad neka knjiga te digne u nebesa. I kao što kaže Dejan Mijeć. Ali sad sam pročitala, poslednje što sam čitala je bilo ovo, divna knjiga ovog Borisa Dešlezera, Uvod u Johana Sebastijana Baha. Znaš, kakva je knjiga. To ćeš ti voleti da čitaš. Za preporuku. Mislim, to, naravno, to je analiza muzike Bahove, ali nije samo, ne odnosi se samo na muziku, nego se odnosi, može da se odnosi i na književnost, može da se odnosi na umetnost uopšte. Kako on objašnjava kako tvori Bah te, mislim, nije važno. Zanimljiv je taj odnos među umetnostima, kako u stvari se prožimaju i koliko jedna traži drugu, ali meni, evo, završavamo, pošto smo počeli sa fudbalom, meni je uvek bilo beskrajno zanimljivo kako to ti, eto, ponavljam, veliki ljudi toliko vole taj sport i zanimljiva su mi bila filozofska objašnjenja. Recimo, Vladimira Dimitrijevića, izdavača Laž dom, koji je isto bio, ja mislim, golman i koji je tako najuzvišenije govorio
o toj igri veličanstvenoj, da. I razni drugi pisci, pa evo Muci Draškić, ja moram da pomenem, mi smo čitave jedne noći sedeli i čak i moj suprug, eto, fudbaler, nije mogao da veruje koliko on poznaje fudbal i koliko zna imena svih igrača svetskih timova, ne samo naših. Da. Tako da, a ima nekih dodirnih tačaka i sa pozorištem, to kažu mnogi. Ali evo ima, jel, u našem književnom svetu imaš Boža Koprivica koji je pisao. On o fudbalu piše kao da je to najveća poezija, mislim, to. Poezija, kao što Dejan Mijač kaže da u stvari ovo nisu priče nego pesme. On je tako to doživao, da. Kao pesme. Mnogo mi je bilo drago da pomenemo Dejana Mijača, Predraga Bajčetića, Danila Kiša, ti si pominjala i Milovana Danojlića, divnog, u nekim intervjuima, meni je on isto beskrajno drag. I on je veliki pesnik. I veliki pisac i posebno savršen rečenice. Sećam se da su to rečenice koje zaista... Pa zato što je to poezis, to ti stvaranje, poezis, to je suština. Uvek je u osovini stoji poezija. Ili nije književnost. A to, da lični doživljaj i ono sve što nam se dešava postane književnost, to je tek proces. Pa dobro, to je jedna procedura. To je ta alhemijska, mislim, reakcija. Ti prokuvaš sve to, prođe kroz one spojene sudove, pa izađe nešto što će biti književnost ili ne izađe. Mislim, to je, kako da kažem... I za kraj još bio mi je zanimljiv, ja mislim, jedan kritičar koji u jednoj od emisija govorio o tvojoj knjizi Iz mrtvog ugla, ja mislim, i koji je rekao kako ti umeš da brusiš i da sažmeš i da si majstor u tome, ti si rekla pa tome su nas učili pa na fakultetu. Yes. Taj minimalizam zapravo u pisanju koji je izuzetno značajan baš za te kratke priče, a kamoli za romane. Inače značajan, jer ti u stvari, ti moraš da, mislim, apsolutni minimum da upotrebiš. Ne možeš da, mislim, da se ne smeš da praznosloviš. Jer, da se vratim na ono što smo rekli, reči su skupe. U književnosti su reči jako skupe. I ne možeš bilo koju reč da napišeš. I to možeš da primetiš kako iz, recimo, iz Andrića, iz njegovog, ili iz Dostojevskog, ili iz koga hoćeš pisca, uzmeš velikog pisca, ti ne možeš da mu kradeš rečenicu. Ona se ne da. Nema. Ne možeš da uzmeš. Ništa. Ne možeš. Što od filozofa možeš da uzmeš šta hoćeš. Jer on tera misao, pa priča nešto, pa mu je sve jedno, pa onda imaš te klasične filologe, koje ja najviše volim kao filozofe, pa bisere, samo seju po knjigama, znaš, od sintagmi. A muka je s rečima, kako kaže Milovan Danojlić, ona njegova knjiga, muka s rečima, nije to lak posao. Teško je sesti i pisati, što kaže Dejan. Pa ne znam da li je te... Da, ma teško je. Mislim, teško je živeti. Ali onda u jednom trenutku više nije teško. I onda je fino. To je kad osvojiš slobodu, kao što je osvojila Ivana Dimić. Pa ne znam šta sam osvojila, ali tek da vidim da mi je dobro i da se radujem i da volim ljude i to mi je, mislim, nekako mi je divan život. Voliš ljude, srećaš ih, a živiš izolovano. Yes! Tako je. Tačno. Sve si rekla, sve je istina što kažeš i možda je u tome tajna. Otkud znam? Da znaš da imam još mnogo pitanja. Ali tako je to sa emisijama, dođe kraj i ja moram da sažmem. Nadam se da smo uspeli da barem ono suštinsko kažemo kada si ti u pitanju i da nešto novo možda još su naši gledalci saznali u odnosu na do sada rečeno. Ako jeste, to je meni veliko zadovoljstvo. Nije važno da o meni da saznamo, nego da smo mi imali susret i razgovor. Uvek je sretenje, da. Tačno. Uvek je to lepo kad se sretnu ljudi pa pričaju. Pa inače, snimam ovu emisiju na 8. mart. Ali nešto ne znači, čini mi se, ni tebi ni meni mnogo taj praznik. Ne obraćam pažnju na njega. Inače, danas je hrišćanski obretenje glave Svetog Jovana Krstitelja, tako da, eto, možemo da završimo sa tom napomenom, iako će emisija ići koji dan kasnije. Dobro.
Ivana, hvala na ovom razgovoru. Znam da tebi nagrada jeste značila, ali došla je u pravom trenutku ta Ninova nagrada 2016. kad više nisi mogla da se pogordiš, jer si već bila zrela osoba. Tako da sve dođe u pravo vreme. Da. Ko to ume da primeti, to je pravo vreme. Imala sam sreće. Imala sam sreće. A i mi imamo sreće sa tobom. Hvala Ivana na ovom razgovoru. Hvala tebi, Marina. Hvala.